da smo utakmicu dobro otvorili, sa puno energije, puno koncentracije. Defanzivno mislim da smo sprečili sve njihove namjere. I ono što je najbitnije, da nam se iz jedne takve obrane rodilo jedno visoko samopouzdanje, tako da smo napadački bili zaista sjajni. Mislim da nekih 5-6 minuta nismo promašili ni jedan šut. Utakmica korektna, sa puno energije, istina sa nekim laganim propadanjima. Međutim, teško je očekivati ovako mlade ekipe da bude konzistentna 40 minuta. Jedna stvar me nije zadovoljila još u prvom poluvremenu, međutim nastavili smo sa istim trendom u nastavku. To je organizacija defanzivnog skoka. Jako su nam puno uzeli lopti pod našem košem, specijalno vanjski igrači koji su se zaletavali na skok i nismo imali to visoko zagrađivanje. I to je jedan segment igre koji moramo apsolutno popraviti. Zašto? Prije svega zato što smo jedna mlada ekipa koja može dobro da trči i svaki taj defanzivni skok je prilika za neki lagani koš kroz kontru i polukontru. Neću da budem puno kritičan, ali mislim da to definitivno je jedan detalj koji mora biti bolji. Pripremili smo se najozbiljnije za utakmicu protiv Krke. Shvatili smo stvarno ozbiljnu utakmicu. Trudili smo, trener je dao ozbiljne upute kako trebamo igrati. Trudili smo se najbolje mogućnosti da igramo kako treba i super smo odigrali obranu. Možda malo slabije napad, ali opet rezultat je na našoj strani i super smo odigrali utakmicu. Mislim, nema neke puno filozofije kada izgubite na ovakav način. Nije uopšte bitno ova završna razlika, bitno je način na koji smo igrali. Mogu da budem zadovoljan eventualno nekih 15-20 minuta, onako potpuno drugačiji ljudi nego pre nekoliko dana protiv budućnosti. Zašto, kako, ostaje da razmislimo, da popričamo o tim nekim stvarima. Znate šta, svaki trener proguta određeni deo sebičluka svojih igrača, ima ga u svakom timu, znate. Ali ovo danas, što je uradilo njih nekoliko, je onako, pravo da vam kažem, mene sramota u njihovo ime. Baš me onako sramota. Tako se ne igra košarka, tako se ne igra košarka protiv ekipe Košarca Cedevita. Dođemo sa jednom idejom i onda izgubimo prvu četvrtinu 29-7. Onda u nekoliko četvrtina ne izađemo iz bonusa. A Cedevita se nadaje poena u kontranapadu. Mislim, tu su nas baš iznenadili, pošto nemaju trkaću ekipu. Hvala Bogu, a i ne mogu da skoče, jel? To je onako baš iznenađujuće. Ako imate neke pitanja, ja ću pokušati da vam odgovorim.